Hoće da ih oderamo 70% i tako. Hoće moći ona varijanta, to mi je zato što sam u Beču sa harmonikom visio sa drveta kao slepi miš dva dana. Može, 70%. Biće. Ali za sad nije. I to me jako ljuti. Znači, mi svi što radimo pošteno i što imamo firme, mora da se tresemo, da ćemo da nekako se dovijemo za svoje rođene pare, da bi zvali, da bi sad kupio kuću pored mene od komšije, ne mogu mu dam sve, mora preko računa, vadi keš, ovako, onako, pola, da to dakle ti na računu pare, pitajte komunisti, znaš ono, a stižu ti pare normalno sa poreklom i mora da pokažeš to sve svoje i da se pravdaš, a oni što su dobili na pičku ove kao starlete ili ovi na kreteni, ne znam ja odakle, ili pevači, kao na bakšiš, oni za nikom ništa ne plaćaju. Oni plaćaju paušalni porez od 3000 dinara mesečno, 5. Mislim, ja nikog ne prozivam, namještam, ali gde je tu pravda, brate? Znači, znaš ono, znači, dvostruki aršini. Znači, ovi neki jašu, a ovi neki se provlače. Ja ne mogu da kupim stan, brate, nigde, zato što mora prikažeš pare. Mora da daseš potvrde odavde, odavde, da prevodiš, da je to tako, da će ti priznina neće, kad će ti se poreska. A oni, kupimo i pričamo o milionskim iznosima. Evo, sad sam čitao, mislim da je pre 2-3 dana vest, da se Hasan Dudi žali zato što nije dobio nacionalnu penziju. Moguće, mislim, nisam, moguće, zato što ovo je na osnovu ono iz Jugoslavije, dakle, moguće. Ako nas sve je moguće, zakonski ti možda dobiješ. Kao onaj Breivik što je dobio, što ih je tužio, pa je dobio par miliona odštetu. Dobro, on je i trebao, malo mi je pokazao kako ne treba se, on je demonstrativ, on je imao muda, čovjek ispucao ih tamo malo robija, šta? Dobio 12-15 godine, to je to izaći napolje. Ovo ne mogu ništa, malo je pobio. Ali moguće, kod nas sve, ovo je zemlja Dembelija, brate. Tako da je sve moguće i sigurno će dobiti, sigurno ima prava, bez obzira šta je on i šta je on radio. Ali on ima pravo na to zakonski. Voleo bih da te pitam još jednu stvar na kraju ovog razgovora, to je da li ti je ostao neki san koji je još uvek na dugom štapu? Pa gledaj, imam troje dece, imam pristojno živim. Generalno, moj san je samo da to da bude, san je da se ovo Srbije ostao, imam san. I have a dream, što bi rekao Martin Luther King, što ni ne znamo na ovoj generaciji ko je on. Imam san da bude, da ovde dođe slobode, da živimo kao pre, recimo kao pre 10-15 godina, nešto između slobe i između žutih, a ne između ovih. Ali ovi nisu krivi, nekudim ja ni SNS ni bilo koga, zato što jednostavno svi oni moraju slušati ambasade. Znači, kad mu dobije, ili ne znam ja odakle dolaze, to je de facto, ali ovako loše, ne može da bude tek tako. Jel, šta boli u ovog poslednika iz Skupštine, njih 50 koji mora glasati za neki loš zakon, kad znaju da je loš. Znači, volio bi da imamo tu slobodu, kad bi ja napravio, kad bi ja došao na vlast, ja bi to sve ukinuo, bilo bi kod mene ograničena brzina kao u Nemačkoj, bilo bi to sve, bilo bi sloboda onako lagano. Nek juri pa duri kriminalce bez kamera, dakle imaju tehnologiju, nek se snalaze kao Nemci, kao Holanđani. A ne da se pravdaju, da nas pravdaju špioniranjem nas, da pravdaju jurenjem kriminala. Neka rešavaju kriminal na drugi način. I volio bi da se vrati ta, vidit ćeš sada, ono se dešava sve kako se ja, imam neku moć prognoze, zato što gledam šta se dešava i kako ide, a stalno sam preko. I rekao sam, ukinuće vam pljuge, dolazi do toga. Ukinuće nam splavove izlaz, to je jedino, Beograd je poznat po tome u svetu. Samo po tome, neće znaju po ovom Rugobi od grada na što liče ova turska kasaba. Pogledaj Prag, pogledaj Beč, pogledaj bilo koji grad, pogledaj na što liče. Samo to pogledaš. I ne dolazi ti u stranci zbog grada ovde, nema šta da vide. Kad me neko pita šta će mi mi pokaži, pitam iz Češke ili Nemačke. Kako što mi jebote, ne znam, možda Kališ, malo tu ima one podzete, tu ima Natašu, one pećine dole i ovo ono. Rekao, ne znam šta bi ti pokazao, brate, smešan grad. I evo što je mali, što je mali, šta te razvija, Slavi je gotovo. Evo ti Marinkova bara, šta? I ovde iza je vrek. I oni smrljivi Novi Beograd što se lože sad kao na zgrade, kao u toj fancy. Ja kad sam bio dete, bila je poeta, živiš u centru grada što je sve bilo u centru. A to sad rasprinulo, znaš. I onda bi, znaš, to mi je samo to da doživim, da odem, da moje deca ne budu pod represijom. Kao što smo mi sad trenutno. A mi smo pod represijom, kad pogledaš, ti si mlađa generacija, ali u 90. godine sve veće. Samo što to sad ide s tehnološkim napretkom mnogo radikalnije. I ovo je represija ti u saobraćaju, represija ti u poreskoj politici, represija ti je da ti neko, da pogledaš ribu popreko, znaš na ulici da imaš onaj zakon da si, kao, to je seksualno uznemiravanje, zato što si kao, imaš
nepristojno gledanje, znaš da ima to, to ima, a neću pitam ono kada je pitaš jednom, on te odbije drugi put, ako je pitaš ponovno kako se zoveš, izvini, on te prijavi muri i ti dobiš krivičnu prijavu. Znači, to je, brate, totalno, to je jedno što zdravlje za mene, za moje decu, za moje prijatelje, to uvijek, Bogu hvala, i da možda bi volio da više, da vidim da više ljudi veruju u Boga, brate, i u pravoslavlje, da se tome posvete, da bi ono bilo manje nemorala ovde. To je što bi volio da vidim. A ovo ostalo materijalno dođe i prođe. Mislim, pare samo su tu da bi živjeli lakše ili teže. Ali što s toga tiče, nikad nemam to, pare ne jurim i to sve dolazi samo koliko organizaš, koliko se trudiš i radiš, koliko si vredan. Ali rekao sam ovo, znači, to je nešto što bi volio da vidim, da bi ova zemlja bila dobra, jer mi generalno nismo loš narod ovako, kad pogledaš, i domaćini smo, i dobri smo, i smejemo se, ali sad polako sve to ubijaju. Inače, za godinu dana neće biti, moći se pljuga nigde, znači bit će kao Nemačko, kao iz ne znam iz kog razloga uopšte, ali eto, neće moći, i za dve godine od veće da ukinu ovo sve, bit će izlazak, kao u Americi, ono, jedan radnim danom, tri, tako ti od Češkoj, tako. Imam. Tako ti je u Češkoj, tako ti je u Nemačkoj, tako je svuda. Nema izlazaka, samo vikendom do tri, ćao đaci. I to će naše grada koji je bio najpoznatiji na svetskoj mapi, grada broj jedan za izlazaka, par puta je dobio tu nagradu, onaj prestižan njujorški časopis, mi ćemo dotići dotle da će biti ono kao Bratislave, brate, gde sad ti nema nikoga. Eto. To je put naš, jesi niko ne buni. Baš napravo toga što smo pričali. Pa.